sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Srpska pravoslavna crkva i vernici 27. septembra slave jesenji krstovdan, dan kada je pronađen časni krst. Ko se krstom krsti, taj krstovdan posti, poznata je srpska izreka, pa vernici na ovaj dan poste na hlebu i vodi. Zanimljivo je to da je na krstovdan dozvoljeno da se jede grožđe, dok je drugo voće također zabranjeno. Na krstovdan je dobro da poslodavci isplate svoje radnike, dok za mnoge druge praznike koji su obeleženi crvenim slovom važi da ne treba spremati kuću, usisavati i raditi druge slične poslove, na krstovdan je obrnuto. Na ovaj dan je dobro urediti kuću i tako je uslovno rečeno pripremiti za zimu. Također postoji i običaj da se na ovaj dan bere i posvećuje bosiljak. Jedno od najvažnijih verovanja za ovaj praznik vezano je za predskazanje i vremena. Ako je na krstovdan oblačno, zima će biti bogata snegom, ako je suvo, naredna godina će biti sušna. Ako do krstovdana ne odulaste, neće biti jake zime. Tiha kiša o krstovdanu predskazuje blagu zimu. Grmljavina o krstovdanu predskazuje plodnu godinu. Posle toplog i suvog septembra predstoji hladan i kišovit oktobar. Septembarska kiša, zlato njivama, otrov vinogradima. Što ne skuva avgust, skuvaće septembar. Kakav septembar, takav i mart. Ako je krstovdan oblačan, zima će biti snegovita. Ako je vedar, bit će suvo mrazice. Za ljude rođene na ovaj dan, veruje se da na svojim nejakim plećima nose senku časnog krsta i da su zato pred Bogom posebno odgovorni za svoje postupke.